Pozdrav svima, moje ime je Pipi Mila Dragica Rajić-Racić, a ovog puta ćemo raditi vođenu meditaciju, zato i nema nikakve slike, samo ćete slušati ove reči koje ću ja govoriti i na osnovu njih ćete sebe voditi. Krenut ću od prsti u nogu i kako ja to spominjem, tako vi svoje misli usmerite na taj deo tela kako ja u tom datom trenutku pominjem. Dakle, udobno se smestite, svako na svoj način kako meditira i slušajte ovaj glas, uživajte i razmatrajte koliko vam je ovo od značaja. Ovo je moja lična meditacija kojom sam se poslužila i radim je na svojim seminarima isto. Neki od vas već znaju, mnogo mi je pomogla zato što sam se jako teško, bilo mi je jako teško, nisam mogla da se opustim, nisam mogla da meditiram na način kako obično to ljudi rade, pogotovo kada ljudi imaju karcinom, zaista je teško, ali ova tehnika funkcioniše 100%, pokazala se kao dobra i zato ćemo je raditi, dajem je od srca da svakome pomogne. Dakle, udobno se smestite i krećemo. Opuštam svoje prste na nogama. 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 Opuštam svoje tabane. Opuštam svoje tabane. Opuštam svoje tabane. Opuštam svoje tabane. Opuštam svoje zglobove na nogama. Opuštam svoje zglobove na nogama. Opuštam svoje zglobove na nogama. Opuštam svoje listove. Opuštam svoje listove. Opuštam svoje listove. Opuštam svoja kolena. Opuštam svoja kolena. Opuštam svoja kolena. Opuštam svoje butine. Opuštam svoje butine. Opuštam svoje butine. Opuštam svoje butine. Opuštam svoju zadnjicu. Opuštam svoju zadnjicu. Opuštam svoju zadnjicu. Opuštam svoju kičmu. Opuštam svoju kičmu. Opuštam svoju kičmu. Opuštam svoj vrat. Opuštam svoj vrat. Opuštam svoj vrat. Opuštam svoja leđa. Opuštam svoja leđa. Opuštam svoja leđa. Opuštam svoje ruke. Opuštam svoje ruke. Opuštam svoje ruke. Opuštam svoje prste na rukama. Opuštam svoje prste na rukama.
Opuštam svoje prste na rukama. Opuštam svoj stomak. Opuštam svoj stomak. Opuštam svoj stomak. Opuštam svoje grudi. Opuštam svoje grudi. Opuštam svoje grudi. Opuštam svoje srce. Opuštam svoje srce. Opuštam svoje srce. Opuštam svoje unutrašnje organe. Opuštam svoje unutrašnje organe. Opuštam sve svoje unutrašnje organe. Opuštam sve svoje unutrašnje organe. Opuštam svoju glavu. Opuštam svoju glavu. Opuštam svoju glavu. Opuštam svoju kosu. Opuštam svoju kosu. Opuštam svoju kosu. Opuštam svoje oči. Opuštam svoje oči. Opuštam svoje oči. Opuštam svoj nos. Opuštam svoj nos. Opuštam svoj nos. Opuštam svoja usta. Opuštam svoja usta. Opuštam svoja usta. Opuštam svoj jezik. Opuštam svoj jezik. Opuštam svoj jezik. Opuštam svoj jezik. Opuštam svoje grlo. Opuštam svoje grlo. Opuštam svoje grlo. Opuštam svoje zube. Opuštam svoje zube. Opuštam svoje zube. Opuštam svoje zube. Opuštam svoju bradu. Opuštam svoju bradu. Opuštam svoju bradu. Opuštam svoju krv. Opuštam svoju krv. Opuštam svoju krv. Opuštam svoju krv. Opuštam svoje kosti. Opuštam sve svoje kosti. Opuštam svoje kosti. Opuštam svoje kosti. Opuštam svoje mišiće. Opuštam sve svoje mišiće. Opuštam svoje mišiće. Opuštam sve svoje mišiće. Opuštam svoju kožu. Opuštam svoju kožu. Opuštam svoju kožu. Opuštam svoju kožu. Ja sam opušten. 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 Ja sam opuštena. Ja sam zdrav. Ja sam zdrava.
Ja sam zdrav. Ja sam zdrava. Ja sam Božje dete. Ja sam Božje dete. Ja sam Božje dete. Bog me voli. Bog me voli. Bog me voli. Bog me voli. Ja sam univerzalna ljubav. Ja sam univerzalna ljubav. Ja sam bezuslovna ljubav. Ja sam bezuslovna ljubav. Zdrav sam. Zdrava sam. Zdrav sam. Zdrava sam. Ja sam dobra. Ja sam dobra. Ja sam dobra. Ja sam pobednik. Ja sam pobednik. Ja sam pobednik. Ja sam pobednik. Zdravlje. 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 A sada polako otvorite oči, protegnite se, razmrdajte i želim vam od srca zdravlje. Vaša Pipi Mila Dragica Rajić-Vacić. Ponovite ovo što češće, koliko imate potrebe za zdravljem. Bavite se ovom meditacijom. Ova meditacija vas dovodi do sigurnog zdravlja. Znajte da vas volim i od srca vam je dajem.